vidjeti. To ono jedan pivac, da li šta ima veze, legenda je to. Ovaj, puna zgojka, ovaj, sad su stavno pitao, zadnji. Gdje što išla piša? Pa kaže, meni dobar ti je tata. Znam ga ja. Jebi ga, ja ne, ja onog strica nisam da nijemo poznao, on je bio onda, ali... O ti ljude ne vidiš, ovo, ja sve znam. Znam i ja. Znaš šta nije, nije, Švorgo bio. Pa tu je istero je pčela što nije došao kod nas. Ne znam je ga zvao. Pa jes sve komšije. Peđa je bio kratko, znaš. Dobro, Peđa je jako fin čovjek. To ono iz najbolji.